malo Piroćanaca zna da si ove nedelje malo dolazio na trening, da si radio u Tigru i da si večeras došao i da ti je ruka bila zlatna. To su vidjeli. Veoma mi je drago što smo pobedili, naravno. Moram da se zahvalim sjajnoj policiji, kao što ste vidjeli, hala je bila puna i mislim da smo se na najbolji način odužili pirotskoj publici. Imali smo puno problema što se tiče nekih povreda, nekih izostanaka raznih, ali to nas na neki način i više zbijemo redovo i izvučemo i više od maksimuma u trenutnoj situaciji i onda rezultat ne može da izostane. Da, ajmo za promjenu, dok li ćete vi iz muke da iskačete? Ajmo da vam bude lepo pa da igrate. Znate kako, kad mi igramo ovako dobro, u svim mukama možete misliti šta će da bude kad se situacija malo popravi i na svim poljima. Ja sam rekao malo pre Mihajlu, dali ste zadatak mnogima. Mnogima ste dali zadatak, ovi momci su predivni, ti si Piroćanac, a ne pravi se razlika kako se raduju i kako se bore i kako ginu. Ekipa i momci su sjajni, zaista kao nikada do sada. Naravno, imamo puno razumevanja i za ljude u klubu i za grad. Situacija je takva kakva jeste, ne možemo protiv toga, nije to samo kod nas. Međutim, znamo da će to pre ili kasnije da dođe sve na svoje mesto. Tako da, nemamo mnogo razloga za brigu, bar što se toga tiče. Hvala ti za ovaj komentar. Molim lepo.